stagnați. Frico este do sad niste preplatili, imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Evo ga, ljudeki, mi smo upravo stigli sa Sljemena, sišli smo. Da, nismo mogli snimati jer smo, jer je bila puna žičara, odnosno gondola. Da, bila je puna gondola i ništa, eto, sišli smo, ne znam da se vidi iznad nas nekakva žičara da ide ili ne, ali evo vidite. Sad momentalno ne ide ništa, bar ja ne vidim, a nešto je vozi tam. Da. Evo ga, tak da, eto, evo. To je, mi smo ispred žičare, sad ćemo ići čekat tramvaj i za Mihaljevac dolje. Da, i onda se mi javimo još u tramvaju. Najprije 15. pa 14. Da, onda i onda do Draškovićeve i onda na trg, pa da, tak malo. Da, pa ćemo vidjeti šta. Šta ćemo, hoćemo još nešto snimiti ili nećemo, zapravo za ključak ćemo napraviti di. Možemo tramvaj ili negdje, dobro. Ali ljudeki, mi se vidimo, mi se vidimo dalje. I vidimo da. Se. Pozdrav. Pozdrav. Ćao. Ćao. Evo nas ljudeki, stiga nam tramvaj. Da, upravo sam ušao u tramvaj. A ja pokušavam zatvoriti svoj džep mobitel. Da. I borim se sa patentom. Od džepa. Da. Eto ga. Kreda vam ljudi kažem, bilo nam je dobro. Sad je malo postala i hladno jer se spušta noć. Ovako kad će, bez večeri ili još, ali... Pa vidiš, gore nije bilo sunce. Pa bilo. Da. Čko je lijepo. Lijepo pozadina. Baš je lijepo pozadina. Come se to fai? Duže jesam, legla sam kasno, digla sam se malo ranije danas, dok sam se po... Čekaj, kaj se tva radi? Dok sam ujutro napravila kaj sam trebala napraviti, onda... Tako. Ništa, nama je bilo lijepo družiti se za vama i eto da, vloga na Draškovićevoj i budemo ga zatvorili. To je to. Sad smo u tramvaju, da vidite da je tramvaj, da smo u tramvaju i ljudeki, vidimo se, vidit ćemo video, pozdrav. Jako kratak, evo moja draga, vam želim nekaj poručiti, ja ću mučat kod Dalmatinci. Izvali. Evo, dragi naši, mi upravo smo sad izašli iz 14. Tu smo na Draškovićevoj i završavamo za sad ovaj video. Znači ovaj vlog i s ukupnom... A gdje smo bili? Bili smo na Sljemenu, vozili smo se žičarom i tako. Da. Dobro, ništa. Onda se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav. Pozdrav.